pridao bih pažnju prvo o tom konkursu za posebne aktere festivala, koji je veliki uspeh za nas, budući da se prijavilo 40 i više izvođača iz cele bivše Jugoslavije, a u prethodne dve godine imali smo preko 20 prijava po godini, dakle sve zajedno 80 jedinstvenih prijava imamo, toliko smo kantautora i kantautorki otkrili u protekle tri godine koliko ovaj festival živi. I glasovima publike pobedila je Irjana Marinković, a glasovima stručnog žirija kantautor koji se zove Jovanović, tako se predstavlja na koncertima. I oni će otvoriti, kao što je rekao Dragan, oni će otvoriti obe večeri našeg festivala. Kada je reč o samim izvođačima, Zvonko Obajdin vodi grupu Svemir, koja je nedavno objavila album Tako jako, i Zvonka je važna za procvat kantautorske scene u regionu, budući da je pokrenula jedan projekat koji se zove Bistro na rubu šume, i na tom projektu ona je okupila mnoge bendove i kantautore iz regiona i tako predstavila njihovu umetnost. Nastupit će ovde sa gitariskinjom i predstavit će pesme koje inače izvodi u grupi Svemir. A Rebel Star, daleko od toga da ljubiteljima muzike to može biti nepoznat sastav, vodi ga Milan Glavaški, koji je bio među osnivačima Eve Braun, takođe vodio je grupu Pop Cycle, a Rebel Star vodi iz St. Andreje, to je sastav u kojem su kako srpski, tako i mađarski muzičari. Kada je reč o subotnjem programu, Telemama dolazi iz Makedonije, ona se zove Dragana Zarevska, ovako u civilstvu, i konceptualna je umetnica, a tek nedavno počela da se bavi kantautorskim radom, veoma interesantna pojava, nastupa samo uz ukulele i izvešće pesme koje je umeđu vremenu pripremila za svoj album Prvenac. Interesantno je da kada smo mi kontaktirali s njom, Dragana je tek počinjela da se bavi ovim poslom i imala je možda jednu pesmu do dve na internetu, i mi smo odlučili da je pozovemo. Ona se malo nečekala, imala je brigu da li će ona moći da odsvira ceo koncert samostalno, i umeđu vremenu ona je napisala pesme za čitav album, snimila album, sad će se pojaviti, tako da smo na neki način i podstakli jednu veoma zanimljivu umetnicu iz Makedonije da nastavi da se bavi ovim poslom, tako da će ovaj koncert biti veoma dragocen za nju i veoma bitan u njenoj karijeri. Glavna zvezda, ako tako možemo reći, jeste Chris Ekman. Za one koji su pratili posvećeno američku nezavisnu muziku 90-ih, koji su pratili etiketu Sub Pop, za koju je svirala i Nirvana, među drugim grunge bendovima, oni znaju za grupu The Walkabouts. The Walkabouts se nikad nisu bavili grungeom, da bome. Oni su uvek imali jedan lep mix tradicionalne folk muzike, rock'n'rolla, punk energije, i tekako su prepoznatljiv bend što u Evropi, što u Americi, a najinteresantnije je da je Chris Ekman, koji vodi taj bend, odlučio da se nastani u Ljubljani. Tako da on nama dolazi ovde kao državljanin Slovenije, a ne Amerike, praktično kao jedan od nas, vezao se za ovo podneblje, snimio je i jedan album sa obradama pesama Daneta Zajca, jednog od najbitnijih slovenačkih pesnika 20. veka. Te pesme u prepevima na engleski on je snimio kao samostalno izdanje. I ovde će nastupiti u pratnji Bernard Kogovšek, se zove, ako se ne varam, tako, on će ga pratiti kao gitarista. Imaćemo dve radionice, jedno će voditi Katarina Juvančić, kantautorka iz Slovenije, koja je nastupila na prvoj poezici, a ove godine dolazi nam kao antropolog. I radionica se bavi uspavankama, tradicionalnim uspavankama, budući da je ona antropolog po obrazovanju. Održat će veoma zanimljivu radionicu u galeriji ITD na Petrovaradinskoj tvrđavi. Druga radionica, koliko vidimo ovde, održat će se u Tribini mladih, vodi je Dukat Strej, tačnije Dušan Strajnić, koji je lider benda Stray Dog, i koji će voditi radionicu Music Talks,
malo će svirati, malo će pričati o tome kako zapravo pesme nastaju. Imaćemo i projekciju jednog filma. Tako, da, Dragane, vraćam loptu u tvoje dvorište, a to je film? Da, to je film Nightin, o zagrebačkom bendu. Bambi Molesters, da, tako? Da, da, da. Eto. To će biti u subotu u 6:30, Nightin Zagreb u velikoj sali. Hteo sam još da napomenem da je dolazak na ove radionice besplatan, ali je potrebno da se svi zainteresovani prijave preko maila radionice@poezika.com. A sve to ima na sajtu Poezike, tako da mogu... Da, Poezike. Da, da, da. Koncerti su besplatni i nadamo se da će svi naći svoje mesto, da ne bude kao prošle godine. Nikola me opomenuo kada su bili redovi ovde, pa nisu baš mogli svi ni da sednu. Ali verujem da će sada to biti taman kako treba. Pa moja ekipa i ja smo veoma srećni. To je jedan mali tim, pomenut ću Natašu Pajović, Miloša Drbnjakovića, Dragana Zubac, tu je Dragan s nama dve godine, i prijatelji i saradnici koji su se baš potrudili uz veliku pomoć Kulturnog centra da taj festival zaista zaživi. Srećni smo svi, budući da ima već izgrađenu fizionomiju, poetiku ima od onog prvog festivala zapravo i samo je bogatimo i širimo. Prošle godine otvorili smo se za folklor, kada je nastupio Damir Imamović, ove godine takođe sa ovim radionicama i pričama o tradicionalnim uspavankama. I u narednim godinama ćemo se otvarati i više i sve više umrežavati različite vidove umetničkog izraza. Dakle, već imamo i kinematografiju ovde, i folkloristiku, i muziku, i poeziju. Biće i likovnost verovatno zastupljena u narednim godinama. Tako da smo i tekako zadovoljni. Koliko smo uspjeli, zapravo govori najviše taj konkurs. Taj konkurs koji mi raspisujemo svake godine za posebne aktere festivala, za one koji nisu poznati javnosti. Eto, rekao sam da smo uspeli da otkrijemo 80 i više kantautora i kantautorki iz cijelog regiona. Ja znam da ih ima još. Ove godine javilo nam se dvostruko više njih nego prošle i pretprošle godine. Tako da je to mera uspeha ovog festivala i... 40 i nekoliko, 41 prijava je bila. Prošle godine preko 20 i pretprošle, dakle sve zajedno preko 80. To je mera uspeha ovog festivala i pokazatelj koliko takav festival jeste potreban ne samo Novom Sadu, ne samo Srbiji, nego i cijelom regionu, budući da ovako profilisanih festivala zaista, ako ih i ima, ima ih malo i dosta se muče svi da festival održe.